Raspisana je nabavka danas, mislim, za rekonstrukciju postojećih kapaciteta na stadionu i izgradnju nove zapadne tribine i pokrivanje celog stadiona. Znate da je predsednik Republike najavio podršku i sredstva su obezbeđena za mnogo stadiona u Srbiji, ali naravno da je Niš prioritet i jedan od najvećih stadiona pored nacionalnog stadiona koji će se graditi. Tako, tu da stanemo, dakle, javna nabavka raspisana, kakva je procedura sada? Mislim da je rok od 60 dana da dobijemo kandidate koji će dati idejna rešenja kada je u pitanju sam stadion i da se raspisuje idejni projekat za koncertnu dvoranu, takođe, na javna nabavka za idejni projekat za koncertnu dvoranu. Kad kažete stadion, samo da vas zadržim još malo na stadionu, čitav stadion ili samo zapadne tribine? Čitav stadion. Kompletno. Znači, sve to znači da dobijamo novi stadion? Pa to znači to, upravo kao što kažete. Da, to će biti. Iako je dosta svih ovih 8 godina, koliko to već propada, rekao bih, ali ćemo zaštititi, rekonstruisati, pokriti. Znači, svi uslovi su se stekli. Mi kao grad smo, evo, ovim, očekujem, završili sve što je do nas. Sredstva su obezbeđene. Koliko? Očekujemo. Mislim da će koštati negde još oko 2 milijarde. Znači, više od 15 miliona evra. Tako da, to sve ukupno, je li tako? Da, tako je. Kao grad, kažem, završili smo time što smo raspisali javnu nabavku. Nakon projekta obezbedit će se građevinska dozvola zato što su tamo već svi problemi rešeni. Kad su u pitanju lokacijski uslovi, građevinska dozvola, to je možda za 2 nedelje. Obezbeđena je i građevinska dozvola za rušenje zapadne tribine. Tako da smo kao grad sve uradili, sredstva su obezbeđena. Sada je procedura i vreme koje je neophodno da prođe, da bi bili određeni uslovi i pretpostavke stvorene da se dođe do otpočinjenja radova, raspisivanja javne nabavke za izgradnju takođe. Tako da nas očekuje taj posao, kažem još jednom, sledeće godine, otpočinjenje radova.